Trojica muškaraca oprala više od 17 miliona. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa poreskom policijom, a po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije višeg javnog tužilaštva u Nišu, uhapsili su AD 24 odgovorno lice firme Hernik International DOO Beograd zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo pranje novca u pomaganju kao i BM46 iz Ćićevca i NF54 iz Ćuprije, osumnjičene za krivično delo pranje novca. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo pranje novca, krivičnom prijevom bit će obuhvaćen i 47-godišnji muškarac, bivše odgovorno lice jednog pribrenog društva iz Šimanovaca za kojim policija intenzivno traga. Sumnja se da je 48-godišnji muškarac od 24. juna do 6. jula 2021. godine, kako bi prikrio i lažno prikazao nezakonito porekle imovine, po prethodnom dogovoru sa AD, sa računa firme u kojoj je bio odgovorno lice na račun preduzeća Hernik International, uplatio ukupno 17 miliona 921 hiljadu dinara. AD je, kako se sumnja, taj novac dalje uplaćivao na svoje i račune BM i NF, da bi potom sva trojica podizala novac i predavala ga 48-godišnjaku. Sumnja se da je na taj način 48-godišnjak protivpravno prisvojio 17 miliona dinara. Osumnječeni su uz krivičnu prijavu privedeni nadležnom tužilaštvu.